Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan zadatak iz eksponencijalnih funkcija. 3 na x minus 5 plus 3 na x minus 7 plus 3 na x minus 9 da je jednak ovom nekom zbiru koji je beskonačan. Šta je nama ovaj beskonačni zbir? Ako bacimo pogled, možemo da uočimo da je to zapravo neki geometrijski niz, odnosno neka geometrijska progresija. Prvi član tog niza će biti, označavat ćemo ga sa A1 i on će biti jednak 45,5. Svaki drugi član je od ovog prethodnog, da kažemo, duplo manji. Kako možemo da dobijemo količnik tog niza? Pa recimo ako uzmemo i podelimo drugi član sa prvim, ovo je recimo drugi član, podelimo taj drugi član sa ovim prvim i dobit ćemo da je to jednako 0,5, odnosno da je to jednako jednoj polovini, ajde možemo i napišemo kao 0,5. Dakle, nama će količnik Q biti 0,5. I kako mi možemo da nađemo sumu ovog niza? Mi sumu ovog niza možemo da nađemo koristeći se formulom da je to jednako A1 puta 1 kroz 1 minus Q. Odnosno, suma će biti jednaka A1 je 45,5 puta 1 kroz 1 minus 0,5. Odnosno, to je 45,5 puta 1 kroz 1 minus 0,5, to je 0,5. 0,5 možemo napišemo i kao jednu polovinu. Pa ovo možemo napišemo kao 1 kroz 1 i da rešimo kao dvojni razlomak. Znači, S će biti jednako 45,5 i puta, ovo 2 puta 1 je 2, pa kroz 1. To kroz 1 i nema potreba se piše, znači imamo 45,5 puta 2, a to će biti jednako 91. Dakle, bukvalno ova naša jednačina se svodi na jednačinu da je 3 na x minus 5 plus 3 na x minus 7 plus 3 na x minus 9 jednako 91. Mi sada ovde možemo kao zajednički za ova tri sabirka da izvučemo 3 na x minus 9. Iz ovog prvo kad izvučemo 3 na x minus 9 ostaće 3 na četvrti, kad izvučemo iz ovog 3 na x minus 7, 3 na x minus 9 ostaće 3 na kvadrat, iz ovog kad izvučemo 3x na minus 9 ostaće 1 i to treba bude jednako 91, odnosno 3x minus 9 puta 3 na četvrti je kada 4 puta pomnožimo trojku sa samom sobom, 3 puta 3 je 9, puta 3 je 27 i puta 3 je 81, plus 3 na kvadrat je 3 puta 3, odnosno 9 i ovde plus 1, to je jednako 91, odnosno 3 na x minus 9 puta 81 i 9 je 90 i plus 1 to je 91, da je jednako 91, podelimo celu jednačinu sa 91 i dobit ćemo da je 3 na x minus 9 puta 1, ajde to i ne treba se piše, jednako 91 podeljeno sa 91, odnosno 1. Drugim rečima dobit ćemo da je 3 na x minus 9 jednako 3 na nulti. Sad možemo da im poništimo ove osnove pošto su isti, dobit ćemo da x minus 9 jednako nuli, minus 9 prebacimo sa desne strane, x će biti jednako 0 plus 9, odnosno x će biti jednako 9 i to je rešenje ovog našeg zadatka. Nastavljamo dalje sa zadacima, dakle ovdje imamo 0,5 na nešto da je jednako 8 kroz koren iz 2, želimo to da istransformišemo. Ovo 0,5 možemo napišemo kao jedna polovina, dakle bit će jedna polovina, pa na sve ovo x na kvadrat minus 20x plus 61,5 da je jednako. Osmicu možemo napišemo kao 2 puta 2 puta 2, odnosno 2 na treći, a ovaj koren iz 2 možemo napišemo kao 2 na jednu polovinu. Također ovu jednu polovinu možemo da istransformišemo i da napišemo da je to 2 na minus prvi, pa će to biti 2 na minus prvi, pa sve to na x na kvadrat minus 20x plus 61,5 da je jednako, a ovde imamo 2 na treći puta 2 na minus jednu polovinu, dakle kad podignemo ovo 2 na jednu polovinu, postaće 2 na minus jednu polovinu. Odnosno imat ćemo da je 2 na, sad sve ovo možemo pomnožimo sa minus jedinicom i onda promenimo znakove, dakle bit će minus x na kvadrat plus 20x minus 61,5 da je jednako 2 na 3 minus 1 polovina. Ovde sada imamo iste osnove pa možemo ovako da ih poništimo. Imat ćemo da je dakle minus x na kvadrat plus 20x minus 61,5
jednako 3 minus 1 polovina. Toliko možemo napišemo ovako kao 3 kroz 1, pa proširimo sa 2 i to bi bilo 6 polovine. 6 polovine minus 1 polovina, to je 5 polovine. Umjesto te 5 polovine mogu da pišem i recimo 2,5. Pa mogu za početak sad celu jednačinu da pomnožim sa minus 1, da izgubim ove minuseve. Imaćemo da je to x na kvadrat minus 20x plus 61,5, da je jednako minus 2,5. Pa mogu ovo minus 2,5 da prebacim sa desne strane, imaću x na kvadrat minus 20x plus 61,5 i plus 2,5 da je jednako nuli. Odnosno x na kvadrat minus 20x, 61,5 plus 2,5, to će biti plus 64 da je jednako nuli. I sad rešavamo kvadratnu jednačinu, x1, 2 će biti jednako 20 plus minus koren iz 20 na kvadrat minus 4 puta 1 puta 64 kroz 2 puta 1. Odnosno x1, 2 će biti jednako 20 plus minus koren iz 20 na kvadrat, to je 400 minus 4 puta 64, to je 256, pa sve to kroz 2, odnosno x1, 2 će biti jednako 20 plus minus 400 minus 256, to je 144, koren iz 144 je 12, pa kroz 2, x1, 2 će biti jednako, ovo sve možemo skratimo sa 2, 20, kad skratimo sa 2 ostaće 10 plus minus 12 kad skratimo sa 2 ostaće 6 i ovu dvojku kad skratimo sa 2 ostaće 1, tako da nema potrebe da pišemo ovu razlomačku crtu i ovo kroz 1. I dobijemo ovako dva rešenja. Prvo rešenje će biti jednako 10 minus 6, to je 4, a drugo rešenje će biti jednako 10 plus 6, to je 16 i dobili smo oba rešenja ove naše jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.